Za petak je, gospodine Ćiriću, zakazana nova prodaja imovine stečajnog dužnika kompanija Hamura 1. maj Pirot, ali već koliko danas, odnosno sutra, dva značajna roka ističu. O čemu se radi? Upravo tako, na ponovljenom javnom nadmetanju koje je zakazano za 20. decembar ove godine, očekuje se prodaja imovine stečajnog dužnika Hamura 1. maj kao pravnog lica. Za danas, znači 16. januara do 13 časova je rok za otkup prodajne dokumentacije. Ko je zainteresovan, znači u tom roku treba da otkupi prodajnu dokumentaciju. Uplata depozita je sutra do 15 časova. Onaj ko uplati i depozit, on je i zainteresovan za kupovinu Hamura 1. maj kao pravnog lica. Samo da podsjetimo da je početna cena 283.950.000, a depozit 126.100.000 dinara. Tu se dakle ništa nije menjalo oko toga? Upravo tako, ništa se nije menjano, samo je oglas o javnom nadmetanju s obzirom da je drugi pokušaj bio neuspešan, faktički obnovljen. Ranije je bilo, koliko smo mogli da vidimo, zainteresovanih preduzetnika koji su dolazili u 1. maj, ali do ovog trenutka mi zapravo, da li vi imate podataka o tome, da li se neko ipak ozbiljnije interesuje? I ovoga puta ima zainteresovani, znači, kupaca, ali za nas u sindikatu su zainteresovani oni kupci koji izvrše i uplatu depozita, jer onaj ko uplati depozit, on je stvarno zainteresovan za kupovinu Hamura 1. maj. Mi u sindikatu se nadamo da će, znači, nadanje je jedno, a realnost je sasvim drugo, da će se neko pojaviti ko je zainteresovan za kupovinu imovine Hamura 1. maj, ali o tom potom. 20. januar će pokazati da li ima, odnosno 17. nakon 15 časova, ako ima uplate depozita, postoji zainteresovani. Ako nema, znači javno nadmetanje sigurno će se proglasiti neuspešno.